салют. Последний дан у нас. Ово е Наташа. Оно е Алекса. А оно е Гоца. А не, не овај на скейтборду, то не е Гоца. Гоца таму гледа у мапу. Заедно с Коли. Оно су Коли и Гоца. Коли е у црвеном и црном, а Гоца е скроз бела. А поред Гоце је Јелена. А ово је Коле. Коле је јако добро скије. Е, Гоце има нове скије. Сад ће видимо како Гоце иде на новим скијем. Ајде Гоцу крени, ја те снимам. No pressure. No pressure, Гоцу. Тамо идеш, но на онај лифт тамо идеш, видиш. Е, а ово је Јелена. Хоћу да видим Јелену како иде исто. Ајде Јелена крени. Jelena nosi Aleksinu jaknu. Aleksa nosi Natašinu jaknu. Ne, ne nosi. Aleksa nosi Jelenu jaknu, a Nataša nosi svoju jaknu. Ali oni menjaju jakne stalno. A treća devojka je Goca, odnosno četvrta, pardon. Četvrta devojčica, da. Sorry. Idemo, ajmo Aleksa, sam se nagina vred. Evo, Kole slika mene, ja slikam Kole. Vidiš, to je sad kombinacija. Okej, Jelena. Jelena, nisi uopšte interesantna, ajde. Naša ubrzana grupa. Evo Jelena, vidi kako Jelena dobro ide. Bravo Jelena, ide. Wow. That was awesome, Jelena. That was awesome. Evo Goca, evo Goca, nismo gotovi Goca. Treba neko sad da zakoči jako. To. Sweetheart is bleeding in the snow cone.